Fudbalski klub Sloga 33 odigrao je još jednu pripremnu utakmicu u subotu 17. februara. Prijateljska utakmica koja je odigrana sa fudbalskim klubom Radnički Svilajnca završena je rezultatom 1:4. Prvo moram da čestitam ekipi Radničkog i Svilajnca na zasluženoj pobedi. Bili su iskusniji i bolji tokom celog meča. Moji igrači su dosta grešili u defanzivi, napravili su dosta grešaka i normalno kad se to desi, ekipa Radnička koja igra u Srpskoj ligi to ne prašta. Mi se nalazimo u trećoj nedelji rada gde su noge teške, gde smo bili danas nervozni. U drugoj nedelji smo igrali dve utakmice sa Smederevom ovde i pobedili 3-2. I poslije tri dana smo odigrali sa mladim Radnikom, isto gdje smo pobedili sa 2-0, ali nažalost danas smo bili dosta umorni i zasluženo si ekipa Radničkog i Svilajnca pobedila. Ja im čestitam, a mi smo na dobrom putu kad se vidi da dobro trčimo, da napravimo nešto, jer u zoni jurimo ligu pa ćemo da vidimo. Ja mislim da možemo da budemo prvi i to nam je cilj. Mi radimo na tome, ako budemo ovako trenirali i radili kao što smo radili ove tri nedelje, znači na dobrom smo putu. Imamo još 4 nedelje rada gdje ćemo još nedelju dana posvetiti na izdržljivosti, posle radimo na brzini, uigravanje linija i tima i ja se nadam da će to sve biti u najboljem redu. Zahvalio bi se ekipi Slog iz Petrovca na fer i korektnoj igri. Ovo nam je druga utakmica posle Šumadije iz Kragujevca. Bili smo gosti i ekipi Slog iz Petrovca. Dobra utakmica, dosta borbe, dosta žara. Treća nedelja rada, ima još dosta do početka prvenstva i ovim putem bi i poželeo ekipi Slog iz Petrovca prvo mesto u zoni Dunav i ulazak u Srpsku ligu Zapad. Drago mi je što sam posle dužeg vremena ponovo u Petrovcu, u gradu u kome sam bio pre 22 godine trener jednoj izuzetnoj generaciji petrovačkih fudbalera. I sada sam sa njima u vezi i drago mi je da smo se ponovo videli. Znam da je Petrovac grad fudbala. Znam da je imao u zadnje vreme veoma mnogo uspeha. Došlo je do smene verovatno generacija i sada kreće jednim novim putem. Po ovome što sam video, mislim da će za neki period verovatno ponovo da dostigne neke fudbalske visine koje odgovaraju ovom sportskom gradu. Takođe, uvek sam isticao rad ljudi u Petrovcu, uopšte u sportu, naročito u fudbalu. Poznati su petrovački turniri i letnji i zimski. U malom fudbalu poznate su razne sportske još manifestacije koje se održavaju u ovom gradu. Poznata je posećenost tih manifestacija, tako da uvek sa velikim zadovoljstvom pričam o tome. U to vreme kada sam bio trener, to je bila jedna mlada generacija fudbalera koji su imali izuzetno uspeha i završili smo negde, mislim, na sredini, pošto sam ja u zimu došao, završili smo u sredini tabele, što je bio veliki uspeh. Ostalo mi u sećanju posle zadnjeg kola kad me Dragan Jedinić pozvao da ostanem, da se eto pozdravimo, da kažemo oprostimo, kada je ustao i rekao: šefe, što ste vi učinili za petrovačke fudbalere, nije niko nikad. Su sve, kaže, bili igrači sa strane dolazili koje su treneri forsirali. Hteo bih ovom prilikom da pozdravim sve fudbalere iz te generacije koje nisam video i da poželim klubu ulazak u viši rang takmičenja. Poštovanje, pozdravim sve gledalce. Evo da se osvrnem malo na utakmicu, treća kontrolna utakmica, posle dve uvodne pobede došao je poraz, možda i u pravo vreme malo da se ekipa spusti na zemlju. Igrali smo protiv jedne izuzetno kvalitetne ekipe, predvođene izuzetnim trenerom, gospodinom Trajilovićem. Vidi se da su momci ušli 100%, kao da je bila prvenstvena utakmica. Mi smo u trećoj nedelji pripremama, malo su teške noge, nije to neko opravdanje sad, dosta je kvalitetna ekipa protiv koje smo igrali. Opet kažem, možda je ovaj poraz došao u pravo vreme, možda je malo previsok rezultat, ali šta je tu je, mi idemo dalje.
ulazimo u drugi deo priprema. Za nekih nedelju ili desetak dana selit ćemo se neki mikrociklus u Kučevo, tako da će ekipa još da saživi, da još momci da se upoznaju, ima tu dosta novih igrača, treba to vremena da se namesti, da još legne i mislim da smo na pravom putu i hteo bih da čestitam ekipi Radničkog na današnjoj utakmici, na fer i korektnoj igri i da im poželim svu sreću u nastavku prvenstva. U sredu, 21. februara, fudbalski klub Sloga 33 odigraće prijateljsku utakmicu sa fudbalskim klubom Zvižd u Kučevu.